utakmicama poslednjih 30 okolo ovog vikenda završava se prvenstvo Srpske ligi istoku u futbolu. Na kraju sezone Pirotski Beli igraju derbi, gostuju u Popovcu gde se sastaju sa ekipom budućnosti. Za nas uh, jedna prilika pre svega da, da nadam se uspešno završimo ovu polusezonu koju smo generalno dosta, dosta korektno odradili i ovaj, da zabeležimo pozitivan rezultat. Uh, na jednom terenu koji je možda malo teži, ne možda, nego je teži od našeg sigurno, verovatno i po, po specifičnim uslovima malo ovaj, zbog, zbog temperature i takih stvari, ali ovaj, već je, već je ovaj, juni negde je termin za, za odigravanje utakmice onako dosta kompleksan, ali tako je kako je nama i njima. Utakmica, opet kažemo, bez rezultatskog nekog značaja velikog, ali jedna prilika da da ovaj, sa, nekim, sa nekim mladim snagama i s nekim igračima koji su možda imali manju minutažu nadam se, opet kažem, zabeležimo pozitivan rezultat i da oni, da oni dobiju neki motiv za, za igranje protiv jednog protivnika koji je dosta koji zahteva jedan ozbiljan respekt sa našoj strani. Trener Marko Vidović biće prinuđen da podmladi tim jer zbog parnih kartona izostaju Dojkić i Božidar Mančić, a zbog povrede Kamenović. Da damo ovaj, uh malom veću minutažu ovim momcima, mada su generalno svi oni učestvovali u ovih 13-14 utakmica, koliko smo odigrali u ovom delu, svi su imali određenu minutažu, ali kažem s ovim momcima koji su uglavnom iz omladinskog pogona da damo veću minutažu u toj utakmici, nemamo mi neku veliku dilemu da li oni mogu ili ne mogu, oni su sigurno neka perspektiva kluba i bit će i buduće tu sigurno da bez obzira na, na neke druge stvari, ali ovaj jedna lepa prilika za njih, kažem, da se protiv dobrog protivnika ovaj, nametnu Budućnost će imati želju da se revanšira za poraz u prvom delu prvenstva. Golman Brkić očekuje da ovo bude pravi derbi. Optimiste pred gostovanje u Popovcu. U prvom delu sezone ja nisam bio, ne znam iskreno toliko o toj ekipi. Igrali smo mi prijateljsku utakmicu protiv njih, iskreno trebali smo možda da dobijemo utakmicu. Tu sam malo ja kiksno, iskreno da kažem, ali utakmica dve ekipe sa vrha tabele, bez nekog mnogo velikog značaja i za tabelu, a i rezultatski, ali mi idemo bez obzira na to da uzmemo tri bode i da odemo na zasluženi odmor sa pobedom. Utakmica budućnost radnički pirot igra se u nedelju u Popovcu kraj Niša od 17 sati 30 minuta.